Krenut ćemo naše redovno bogosluženje. Očekujemo večeras da će, kao i uvek, Gospod biti sa nama i da ćemo imati blagosloveno vreme. Želimo dobrodošlicu svima, pogotovo onima koji su možda po prvi put među nama. Neka vas Bog blagoslovi. Osjećajte se dobrodošlo. Dajte jedan aplauz ako nekoga prvi put. Ja bih zamolio da čujemo Sveto pismo. Evo sada pročitam ono za večeras ćemo čuti, tako da sad izvoli. A rođenje Isusa Hrista bilo je ovako. Njegova majka Marija bila je verena sa Josipom, ali pre nego što su se venčali, pokaza se da je začela od Svetoga Duha. Njen muž Josip, pošto je bio pravedan čovek, nije hteo da je izvrgne sramoti, pa odluči da je tajno napusti. Ali dok je on još o tome razmišljao, u snu mu se pojavi Gospodnji anđeo i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se da uzmeš Mariju za ženu, jer je ono što je u njoj začeto od Svetoga Duha. Rodit će sina, a ti ćeš mu dati ime Isus, jer će on svoj narod spasti od greha. Sve se to dogodilo da se ispuni ono što je Gospod rekao pre proroka. Evo devica će začeti i roditi sina i daće mu ime Emanuel, što znači Bog je s nama. Kada se Josip probudio iz sna, učini kako mu je Gospodnji anđeo zapovedio i uze Mariju da mu bude žena, ali nije s njom spavao dok nije rodila sina kome dade ime Isus. Hvala. Ja bih zamolio Tima da dođe da nam samo podeli neke informacije. Ćao svima. Kao što znate, evo ovim povodom, pošto je pročitala, Isus će nam se roditi uskoro, tim povodom dijelimo paketiće kao i svake godine i reći ću da oni koji nisu to uradili, znači kad se završi služba, zaključujemo prijavljivanje za ovu godinu. Malo smo u stisci sa paketićima, pokušat ćemo da raspodijelimo Silviju i ja na najbolji mogući način. Ko to nije uradio, neka uradi večeras kod mene sve. U utorak ćemo Silvija i ja napraviti raspodjelu. Bili smo se ograničeni na petoro djece po porodici. Ukoliko bude došlo do nekih promjena, ja ću možda da dodate ili da oduzmete, kako bi, eto, oni koji su prijavljeni i dobili to. Tako da, još jednom večeras kod mene, dobit ćete po 100 dinara. Dalim se prijave i zaključujemo. To je to. Hvala Tina. Molit ćemo se za decu, večeras ćemo to raditi ovako, kao što smo jednom bili uradili. Zamolio bih se svi da ustanete i da se okrenete, pogotovo ovaj red ovde prvi. Deca su tu. Može sad deca nek dođu ovde. I onda ćemo ovako se okrenuti jedni prema drugima, ovaj red prema ovome. Ajde kad se nam pokažemo ovako, stanite tu. Znači ovako ćemo dići ruke, napraviti kao jedan tunel ćemo napraviti. I onda će deca tu proći na tamo, vratit će se i ponovo će proći. A dok oni budu prolazili, vi ih blagosiljajte. Vi se molite za njih, blagoslovite ih u ime Isusa Hrista. Tako da, deca ste me čuli. Znači ovako... Znači idemo do vrata, kad dođete do vrata idemo nazad i onda kad dođemo ovdje opet idemo nazad. Važi? Polako, ne morate žuriti. Ajde.
svetlo da ga provodimo, da Gospodi iscelimo, da opućeš njegovu nogu, ne se složiti za jedan život tvoj, da ga zaštiš krvnu mojima, da Gospodi svoj napad, misli Gospodi se ostvari za Gospodi tvojih glava. Amen. Tim se sami da izađemo na stanje. Moj Gospod je živ.
da budeš zainteresovan za svakog ovde. Hvala ti što si jednostavan Bog, pristupačan i delotvaran. Hvala što si jedan, jedini Bog. Hvala na privilegiji da te poznajemo. Hvala ti, Gospode, što možeš da promeniš, Gospode, ono što je bolesno, što je povređeno, što je odbačeno, da, Gospode, ti prihvaćaš i da isceljuješ i da podižeš i da se proslavljaš u tome i da blagosiljaš. Hvala ti što nas gradiš, Gospode, hvala što si strpljiv s nama. Hvala što, Gospode, nas koristiš sve i koristi nas i dalje. Daj, Gospode, da budemo so i svetlo u ovom svetu, Bože, i molim te da svaku dušu ovde blagosloviš, svako srce, Gospode, koje je možda izgubljeno ili tužno ili uplašeno. Gospode, ti isceli, blagoslovi, spusti tvoju radost, tvoj mir i tvoju ljubav, Gospode. Nek se sveti ime tvoje u tvojoj crkvi i nek se, Gospode, proslaviš večeras silno. U Isusovo ime. Amen. Ti si umro za mene,
Oček sebi uzmi me, sve te odajem, k tebi da sam bliže, tvome licu divim se, tvojim putem vodi me, do mesta hvale, jer uvek tebe željam sam, da nam pravednosti tvoje, uzmi me, svetu juna, svetinjo. Oček sebi uzmi me, sve te odajem, tebi da sam bliže, tvome licu divim se, tvojim putem vodi me, do mesta hvale, jer uvek tebe željam sam, da nam pravednosti tvoje, uzmi me, sveti juna, svetinjo. Svetinjo, uzmi me svog krvi jagnjeta, uzmi me u svetinju na svetinjo, pred tobom stojim sam, uzmi me zbog krvi jagnjeta, uzmi me u svetinju na svetinjo, pred tobom stojim sam, spreman sam. Uzmi me u svetinju na svetinjo, uzmi me zbog krvi jagnjeta, uzmi me u svetinju na svetinjo, pred tobom stojim sad, spreman sam. Pred tobom stojim sad, spreman sam. Bože naš, i ovo veče i svaki dan, svaki moment ima samo jedna stvar koja nas ljude dovodi u tvoju prisutnost, a to je krv tvog Sina Isusa Hrista koja je prolivena na krstu Golgotskom
i nikada ništa što smo učinili ne može da otvori put u tvoju prisutnost. Makoliko dobro živjeli, sveto živjeli, religiozni bili, dobri bili, to je laž. Istina je ta da krv tvog sina otvara vrata i otvara put u tvoju prisutnost i u zajedništvo s tobom. Hvala ti ovo veče što imamo tu privilegiju da uđemo u tvoju prisutnost, da imamo zajedništvo sa tobom. Amin. Evo ćemo jednu pesmu koja je specifična i nekako postavlja pitanja Mariji, Isusovoj majci, da li je ona znala koga je rodila, ko je ta osoba koja je bilo njeno dete. Tako da ima da ovih istina u ovoj pesmi. Pokušat ćemo da cijelo. Znaš li, Marija, da će dečak tvoj po vodi hodati? Znaš li, Marija, da će dečak tvoj našu djecu spasiti? Znaš li da je dečak tvoj i tebe odnojiti? To dete koje si rodila i tebe će roditi. Znaš li, Marija, da će dečak tvoj sve povidariva? Znaš li, Marija, da će dečak tvoj oluju smiriti? Znaš li da je dečak tvoj gospodar anđela, dok ljubiš njegovo lice i ljubiš gospodara. Sveg stvorenja, znaš li, Marija, se dečak tvoj narodima mlada? Znaš li da je dečak tvoj savršeno jagnje, to dete koje voliš je ja. Spašeni smo zato što smo ovdje, Bože. Mnogi su spašeni, mnogi. Hvala ti, Bože. Hvala ti, Isuse, šta si ti trpio tamo zbog nas. Ovdje, hvala ti. Ali ima još naporu, dosta, kako da ti trpi. A ti si, Bože, strpljiv i čekaš. Tvoja jedan dan nije 24 sata tvoja. Tvoj dan je 1000 godina. Hoćeš da svi budu spašeni, Gospode Bože. A onda ćeš ti uraditi ovo što treba. Hvala ti, Gospode Bože, na tvojoj ogromnoj ljubavi, što nas voliš, što smo ti dragi, što smo ti dragoceni, što smo ti važni, što si svakog dana sa nama, Bože. I kad nam je lepo, kad nam je teško, hvala ti za srca
koja veseliš. I ovo moje sam tužno, ali znam da će, kad izađem u davode da neće tužno. Da ti si Bog svemoćni svemir. Tebi nije ništa nemoguće, Bože. Hvala ti. Hvala ti što sve. Ko veruje tebe, ti izvodiš na dobro, služi sa nama. I kaže, ako ti predamo te naše brige i boli, tugu tu veliku i strah, ti ćeš poneti sve ti dati. Mir i radost. Hvala ti. Hvala ti za radost i mir, Gospode Bože, za sve tebi hvala. Samo ti si Bog jedan, jedin, stvoritelj svega. I pun ljubavi za nas. Hvala ti za to, Bože. Hvala ti za Sina kog su dali za nas, za onoliko pati učinu. Krv te prolije za nas i sve ono što je preživio i ponizio se. Ali hvala što je laska, tu sedi tebi sa desne strane i čuje sad i ovu moju molitvu. I svaku našu molitvu čuje, prenosi tebi, Bože, a ti si predivan. Ti izvodiš na dobro. Hvala ti, Bože. Hvala. Čast tebi pripada sva slava, Bože. Samo tebi. Hvala ti što si ti moćan Bog. Hvala mi, Gospode, što si nam dao privilegiju da si u našim životima, Gospode, pokaže tvoja sila i moć, Isuse Hriste. Hvala ti što si sve stvorio, Bože, hvala ti što si nas stvorio. Hvala ti, Gospode, što nas nisi stvorio da propadnemo, da doživimo život, Gospode, ovdje na zemlji, i imamo život večni, Gospode, sa tobom. I hvala ti, Bože, privilegija nam je što znamo da smo izabrani u tebe. Gospode, ja večeras hoću da slavim tvoju moć i tvoju silu. Može ti kažem, Bože, da verujem da si ti svemogući Bog. I zato ti, Gospode, donosimo sve bolesti. Donosimo ti, Gospode, sve zarobljene. Ti znaš, Gospode, njihova imena, Bože. Ja ti donosim Nikovu, Bože, donosim ti Marka, donosim ti Sašu, donosim ti, Gospode, svaku ko je zarobljen, Bože, u Isusovo ime. Oče sveti, da ih ti oslobodiš, Bože. Mi te molimo, neka se spusti tvoja sila, Gospode, večeras na ovo mesto. I neka, Gospode, odavde ta molitva, Bože, dođe u tvoje srce, nek se deset promene u tvoj život. Molimo te, Gospode, za svako ko je povređen večeras na ovo mesto, Bože. Svačije srce koje krvari, Bože, neka tvoja ljubav, Gospode, tvoja moćna ljubav, Gospode, neka dotakne i neka isceli. Molimo te za oslobođenje, Bože, od nemira. Molimo te za mir, Gospode, koji prevazilazi svaki razum. Ti si Bog mira, ti si Isuse mir. I ja te molim da dođeš sada i da posjetiš svako srce koje je nemirno. I Bože, ja te molim da večeras, Gospodu, naše srce spustiš otkrivenje. Da si ti svemogući Bog. Da tebi, Gospode, nema kraja. Da je tvoja sila, Bože, neograničena. I da, Gospode, verujemo u Boga koji čini čuda. I da, Gospode, očekujemo da će se u našim životima desiti čuda. Ti možeš da spasiš izgubljeno. Izgubljeno toliko duboko u tami. Ti to možeš, Gospode. I mi smo svedoci toga bili, Bože. I mi verujemo da ti to i dalje hoćeš da činiš. I, Gospode, pomozi nam da budemo saučesnici u tom tvom radu, u tom tvom delovanju, Bože. Pomozi nam da budemo otvorenog srca, da čujemo tvoj glas, Sveti Duše, da radimo dela, Gospodine, ovdje na zemlji i da gledamo, Gospode, da počiniš čuda u svačem životu. Gospode, pomozi nam da se ne uspavamo. Pomozi nam, Bože, da nam ne bude dosta što smo se spasili i što ćemo se provući u nebo. Gospode, molim te, pomozi nam da vidimo tu perspektivu, da je svemogući Bog odlučio da nas izabere i da nam poveri tu silu i da nam da tu silu da mi možemo da idemo i oslobađamo iz sebe, Gospode. Bože, pomozi nam da to večeras otkrivenje dođe u naše umove, u naša srca, Bože, i da od večeras, Gospode, gledamo čuda, Bože, i da god krenemo, Bože. Amen. Oh
Hvala